Kojim putem? A sve što je destruktivno, odmah mu se ponudi i odmah se koristi. Jer je i zakonom zabranjeno. I dobro se prima. Sve što je destruktivno, vrlo brzo se prima. Pa pazite, narkomanija počinje tako što dobijete besplatno. Pa onda se proba. Da se proba. A probate zato što su svi probali. Zašto se ne objave, recimo, rezultati sa ozbiljnih univerziteta, koliko je studenata probalo neki narkotik? I vidjet ćete da je to ogroman broj, da je ogroman procenat. Da, bar je da je probao. Još od studenata, nego još i od srednje škole. Ali govorimo o ozbiljnim univerzitetima, svetskim. I onda ćete vidjeti da je narkomanija praktično na taj način legalizovana. Kako pa, ako vi danas ne dobijete test pre zaposlenja, pre funkcije, to vi praktično ste legalizovali. Samo da imate privilegiju da li će neko da koristi čistu drogu, a neko sintetičku. Kažu da, ja sam se naslušao mnogo gluposti, kad kažu da neko koristi kokain, kaže da li čist. Znači, postoji neka gradacija zla, ali ne postoji frontalni odnos prema zlu. I ne treba možda da postoji. Ajmo da radimo sistem drugačije. Ovo što, zbog čega smo se mi skupili, ta strategija zdravlja, kako na strateškom nivou raditi ozbiljnu strategiju da formirate zdravog i sposobnog čoveka. Verujte mi, vrlo jednostavno, ako hoćemo. I nemoguće, ako nećemo. Za ovaj deo morate da imate saveznika, to je čovek. Morate da imate saveznika, to je porodica. I dete koje je spremno to da radi. Dete hoće. Ja s decom nikad nisam imao problem. Imao sam problem s roditeljima. Roditelji naopak uče svoju decu i onda dođu sa problemom da im se reši. Roditelj se ne igra sa svojim detetom i dete ima krivu kičmu. Kad treba da dođe s detetom na kineziterapiju, on nema vremena. I dalje on muči svoje dete. Nekretanjem i glupim obavezama i recimo vrlo možda improvizovanim vaspitanjem. I onda navikavamo dete da liči već na haos i na život koji ga čeka, nek se prilagođava. Jer će zlo svakako determinisati njegovu kvalitet. Zlo je postalo institucija. I mi se protiv zla borimo i terapijama. Zašto stavljamo u prvi red stavljamo beli mantil i lekara? Pa zato što smo bolesni. Šta bi trebalo raditi? Pa u prvi plan treba staviti prevenciju. Kojim načinom? Pa zdravim stilovima života. Kako? Naukom. Kako? Strukom. Kako u praksi? Jer to teško nije. Da li možete da nacrtate svoj put i da sami procenite koliko ste vi saveznik sebi i koliko ste neprijatelji sebi? Najveći neprijatelj čoveku je on. I nemate većeg neprijatelja od sebe, ni većeg prijatelja. A to se dvoje posvađalo. I sad u vama pravi haos. Zašto? Čak ono što je loše, vama se više dopada. Više vam se dopada pljeckavica od jabuke. I više vam se dopada pivo od soka. Voda ako već nema šta drugo. Samim tim ste narušili svoja čula. I počeli ste da uvažavate svoj lični osjećaj zadovoljstva kod konzumiranja nečega što je štetno. Pravim namjernu gradaciju da ljudi shvate da to zadovoljstvo koje pušač šalje kad puši cigaretu je ozbiljna propaganda da neko to pokuša. Jer ponašanje je društveno opravdano. Vi nikad nećete otići za pametnim jer je dosadan. Ali za glupim hoćete, on je atraktivan. I ono što stalno pominjemo, glup ima posljedicu, a pametan ima rezultat. Koga danas interesuje rezultat? Da li smo brojali danas koliko imamo zdravih ljudi? Ne. Da li postoji institucija koja se bavi prevencijom? Ne. Naravno, od skoro imamo i taj posticaj da institucija koja se bavi srcem radi ozbiljno projektima i programima prevencije kardiovaskularnih obolenja. To je Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, koji neguje tu nauku još od 90-ih. Znači, politički sistemi budu i prođu. Nauka je ta koja traje. Pitanje je kako je koristite. Vi možete da ignorišete i možete da imate čak i rezultat sa ignorisanja. Možda imate i neki primer koji se kamuflira i koji je atraktivan, koji je popularan, koji će prodati sve proizvode, koji će se obogatiti. Imate paletu proizvoda koje se nude, koji su napravili štetu, niko ih nije objavio. Da li je neko odgovoran što se svaki dan nešto reklamira što je štetno? A to je bilo i nazad 30-40 godina. Bili su neki artikli gdje su nam iskreno rečeno i dozvolili, tad je bio samo jedna televizija, mislim da je bila, da mi progovorimo o štetnosti.
Mi smo progovorili o štetnosti, a ne da etiketiramo proizvod, nego da razvijemo znanje koje će uočiti manu tog proizvoda. Jer zašto bi vi ulazili u sukob sa interesima i sa kriminalom? Zašto bi sebi izlagali da sutra budete upozoreni da to ne radite? Samo što znate. Jer znanje je opasno. Ali mi mislite da možete, ne vi, nego mi svi kao društvo, možemo da se uhvatimo u košta sa svim tim stvarima. To bi bili, mislim, radikalni rezovi za neke stvari u vezi sa zdravljem. I ono što je večito pitanje, to jeste kad se kreće sa zdravljem. Kad su pitali jednog lekara u Bosni, jedan pacijent koji je već bio bukvalno na samrti, kaže šta da uradim da mi bude bolje? Pa kaže ništa, posipaj se peskom i navikavaj se polako. I zemljom. Dakle, to se kreće u roku od sad, odmah, ali i to je negde kasno. To se kreće još od začeća. Pa dobro ste rekli. Da li se vi sećate kad se desilo vaše začeće? Ja ne. Znači, prvo se desila ćelija. Da. Pa iz te ćelije postoji mozak koji je počeo da formira znanje. I na bazi tog znanja i emocija i senzibilnosti možemo da imamo i sećanje. Zdrav život se planira. To su tehnologije. Jer ćelija ima tu vrstu pamćenja. Za razliku od našeg nervnog sistema koji se kasnije razvijamo, ali je li ćelija pamti to od samog početka, od te prve dve ćelije, kada se stvori organizam? Učenje i pamćenje je mnogo širok pojam. Znači, čovek uči, a pas se dresira. I kažu i da on uči. I razmišlja. Kako? Znači, čoveku je dato taj prostor učenja, razmišljanja, racija, svesti. Za ćeliju, da bi mogli da je približite razmišljanju, za ćeliju se kaže da je opna ćelija mozak ćelije. I da to je opna da postoji od 6 do 10.000 receptora koji usklađuju taj svet u ćeliji i van ćelije. 2, 3, 5 ćelija i milijarde ćelija naprave jedan organizam. Organizovani sistem bioloških sistema koji deluje po prirodnim zakonima, pokret ga razvija. Taj sistem funkcionisanja ide osmicom, to je znak beskonačnosti. Kako? Veliki i mali krvotok. Sve mora da prođe kroz krvnu mrežu, kapilarnu. Kako se stimuliše mišićnim vlaknom? Vama je sad to jasno. Ćelija nema emociju. Ona trpi emociju od čoveka. Ona ima senzibilnost. Ona je tačna. Ako vi ćeliji date nikotin, i to je ne ubije, jer ne može sve da ubije ćelijaka i ona, ona će tražiti nikotin. Vi kad joj ponudite vitamin, ona će da se zbuni. Jer ne zna šta je, previše je zatrovana. Znači, mora da postoji neutralnost da bi počela da konzumira. Ne odmah zdravlje. Šta vi mislite da ako popijete danas vitamine, da ste vi zdravi? Niste, vi ste počeli da razmišljate. Ćelija je počela da razmišlja. Ona će reagovati na nivou 3 do 5 godina. Zdrav život se formira, ako koristite sva pravila, 3 do 5 godina, da vam zdravlje bude potreba, ne obaveza. Zdravlje je izuzetno dosadno. I zdrava hrana je brutalna. Zato što su čula pala. Čulnost čoveka je pala. Jer je ćelija ugrožena. Sve se dešava na nivou ćelije. Ako ćelija navikne na vaš stres i na vaš konflikt i na vašu cigaretu i alkohol i hranu, ona će to da traži. I vrlo će da se uznemiri ako toga nema. Zato postoji ta napetost kod pušača. On zna da je pušenje. To je ta nervoza. Da. I on se sedira tako što smiri svoj organizam koji je zatrovao. Kako da ga leči? Kako da se izvuče iz toga? Ne može samo odlučio je. Ja neću više. Lopov koji krade, svaki put na suđenju se zakune da neće više da krade. I on tako misli. I na detektoru laže će da prođe. Čim dođe u situaciju da je izazvan, on će da se vrati onome što ga izaziva i šta ga uzbuđuje i šta ga čini srećni. I nije on lopov dok ne bude uhvaćen. On samo pravi štetu. Znači, da li je sad samo ono što mi konstatujemo, uhapsili smo problem, definisali smo problem, on i dalje živi. On i dalje pravi štetu. Ako je paradoks da, od kad je na paklicama napisano da duvan ubija, da je procenat ljudi koji konzumiraju duvan povećan za 2%. Sadite kako se ignoriše smrt. I smrt nije opasna. Ona je atraktivna. Pa jedan film bez smrti je dosadan. Bez nasilja. Kad smo videli film samo o lepom? Bez ikakvog problema. Hoćete ga gledati? Ne.
Ajmo da se poubijamo, ajmo da vidimo veliku krv, veliko pucanje, da vidimo sve izmišljeno, imaginarno i da živimo u nekom konfliktnom stresu koji nas ubija. Jer mi ne možemo da shvatimo da nas determiniše način života u sekundi. Jer čovjek traje toliko. Smrt traje kratko. I začeće traje kratko. Mi ne znamo ni pre ni posle šta je. Ali u ovom životu unosimo pakao koji je izuzetno profitabilan. I satanizam koji je sistem. Nije satanizam naše neznanje, naša opuštenost. Ne, to je vrednostni sistem. Zlo je u vrednosti jak, u kapitalu. Moć kapitala je praktično satanizovana. Imate dobročinstvo. Kako? Da neko ukrade 100 miliona i da bude da 100 evra prosjaku. Šta je to? To je licemerstvo. Nije to dobročinstvo. Dobročinstvo bi bilo, ako je već zaradio, da nešto pročita pametno. Pa da nešto nauči, pa da vredi kao misaoni čovjek. Sa razumom i umom, ne kao čovjek sa kapitalom. Danas sve mislite da možete da kupite. Pa ne možete. Možete da kupite organ? Možete. Ali i on je ograničen dejstvo. Danas je vreme došlo izuzetno tačno, kojeg mi izuzetno ograničavamo i ne razumemo. Zato plaćamo danak. Mi se borimo za vitalnost naše nacije s razlogom, jer nama je naš neprijatelj, u nama najveći neprijatelj. Nema ni jedne sile na svijetu koja će ubiti 50.000 ljudi u Srbiji za godinu dana. Toliko ljudi strada od srca. Ako već strada od srca, definisali smo. Da ne govorimo o drugim bolestima. Mi smo uvijek bili dobri u odbrambenim ratovima. Kada se neko napadne sa strane, uveli smo da se suprotstavimo najvećim silama, a ne umemo da se suprotstavimo ovoj jednoj sili koja, evo vi kažete, toliko nas ubiju svake godine, samo jedna bolest, a to je kardiovaskularna, gdje su tu tumori, gdje su ostali problemi. Jer smo mi, evo mi pokušavamo, zato i razgovaramo o tim temama, da prepoznamo neprijatelja. Ja imam negdje teoriju da ako mi nemamo neprijatelja, mi ćemo pojesti sami sebe. Pošto ga trenutno nemamo fizički, mogli bi da ga nađemo u zdravlju nacije, odnosno u vitalnosti nacije. Možemo li mi da se opametimo jednom i da se uzmemo u koštac sa ovim problemom broj jedan u našem narodu? Ovo je, to je bezbedonosno pitanje zapravo za nas. Pa, prvo da kažem da mi smo jedan izuzetno kvalitetan narod. Mi smo dobar narod. I mi nemamo pravo na zapuštenost. Kolevka savremene civilizacije je u ovom narodu stvarana. Dobra deca koja se otišu u svijet su iz ovog naroda. Naučnici su iz ovog naroda. Sportisti su iz ovog naroda. Znači, mi kao narod imamo prirodu koja je izuzetno moćna. Da li smo kao matica dovoljno organizovani? Ne. Nas je sve manje i sve više patimo. Ako je sad trend u našoj zajednici da je patnja i depresija postala normalna, nasmejan čovjek je blesav, radostan čovjek je čudan, mi se pitamo šta je s tim ozbiljnim svetom. Ozbiljan narod uvijek mora da ima ozbiljnu strategiju koja ima za cilj ovo o čemu govorim. Strateški centar za vitalnost nacije je formiran godinama sa vrlo malim uvažavanjem od aktuelne, recimo, političke scene. Jer nema se vremena. Taman kad dođete na red, dođe nešto novo. Taman što vas je neko prigrlio, vi ste postali neprijatelj onome kome je došao umjesto toga i nema vremena za vas. Jedna ironija da uvijek je napravljen red za nauku, struku, praksu i da to krene. I uvijek kad se to razvije, da dođe u elementarnu mogućnost, pojavi se promjena u sistemu. Jer sistem politički se izuzetno brzo menja. Struktura institucija koja treba da prate suštinu događaja u narodu uvijek je mlada. Danas je jedan, sutra je drugi, treći. Mi nemamo dogovor oko toga da vrednostni sistem treba da počiva bez obzira na političku platformu. Da ona bude konstantna. Ona mora da bude. Zdravlje deteta mora da bude na prvom mjestu. Zdravlje deteta mora u svim političkim situacijama da bude na prvom mjestu. Da li je zdravlje deteta ispoštovana? Nije. Da li su nam deca bolesna? Jesu. Imaju li problem sa kičmom? Imaju. Imaju li sa dijabetesom? Imaju. Imaju sa ravnim stopalima? Imaju. Šta znači? To dete živi neprirodno. To dete se ne igra. To dete raste u frustriranog, zapuštenog čovjeka koji će ozbiljno
postati jedan pacijent. Profesor, ja moram da vas prekinem u ovom trenutku. Idemo uživo, ja mislim, na aerodrom. Ili nije. Idemo uživo, počinje konferencija. Velika umjetnica Marina Abramović će se obratiti novinarima i našim gledalcima. Izvolite. Dobro jutro svima. Otvorili smo rekonstruisani muzej, kao što znate, 2017. godine. Ostvarili smo značajne izložbe i imali smo stvarno dve uspešne i prelepe godine. Krunišemo svoj rad u 2019. godini sa izložbom Čitaš, retrospektivnom izložbom Marine Abramović. Nakon dve godine putovanja kroz Evropu, dugo očekivana izložba stigla je na finalno odredište, a to je Beograd, i veoma smo zahvalni Marini što je imala poverenje u nas kao instituciju da uradimo ovu izložbu koja je veoma zahtevna, ali svi ljudi koji su na njoj radili, radili su i sa ogromnom ljubavlju i posvećenosti, koje se nadam da ćete vidjeti kad budete obilazili izložbu. Ubeđen sam da je značaj ove izložbe za domaću kulturnu scenu nemerljiva i u pogledu scenskih dostignuća i potpuno nekog novog nivoa standarda izlaganja. Mislim da smo digli lestvicu jako visoko i bio sam presretan juče kad sam čuo od kolega iz inostranstva koji su nam rekli da smatraju da od svih sedam zemalja gde je ova izložba bila, to jest mi smo sedma, da je izložba ovde najlepša, da im se čini da ovakvu izložbu niko drugi nije mogao da uradi i da su presretni što je Muzej savremene umetnosti rekonstruisan ovakav kakav jeste, uspeo da uradi nešto što su svi smatrali da će biti vrlo komplikovana akcija za nas. Kao što znate, u medijima smo više puta pričali o tome šta je sve bilo neophodno da bi se ova izložba realizovala. Jedna od bitnih tema je da arhitektura koja je bila neophodna da se uradi u muzeju, to je bila tema koja se provlačila kroz medije, vezano zašto se muzej zatvara dva meseca. Mislim da smo opravdali veoma to, što smo morali sve naša dela da spustimo dole, koje su bile izlagane ranije ovde u depoje, da se kompletno, kad budete videli, vidjet ćete šta su, koji su svi zahvati obuhvaćeni. I mislim da ono što je najvažnije, da je Marina zadovoljna kako smo mi odradili posao. Da ja ne dužim, pošto znam da je, svi imate željeno, čekate da postavite Marini pitanja. Naravno, tu sam na raspolaganju ako budete imali neka dodatna pitanja za mene vezana uz organizaciju, ali onda prepuštam reč Dejanu Sretenoviću. Hvala. Za mene, naravno, čast i profesionalni izazov raditi, izvinjam se, za mene je naravno bila čast sarađivati sa Marinom i raditi na njenoj retrospektivnoj izložbi, ali to je bio i svojevrstan profesionalni izazov, s obzirom da je čitava struktura izložbe takva da je ona na neki način stigla koncipirana sa određenim brojem, da kažem, radova, a s druge strane imate slobodu kao kustos da kroz postavku ili jedan drugačiji tretman tog materijala, dodavanje ili eventualno oduzimanje nekih radova u saradnji sa Marinom, kreirate jedan svoj pristup. I verujte, ovo je zaista bio najveći profesionalni izazov u mojoj kustoskoj karijeri. Radio sam možda i većih izložbi, ali ovako kompleksnu izložbu sa ovako visoko postavljenim zahtevima nisam imao prilike da radim. Mislim da nije imao ni niko od kolega u ovoj sredini. Radi se o jednom neverovatnom, fascinantnom 50-godišnjem opusu dominantno performativnih radova koji su već imali jednu zadatu temu u smislu na koji način umetnica sama želi da prezentuje svoje radove, na koji način se istorijski performansi predstavljaju prema savremenim produkcijskim standardima, na koji način se oživljavaju kroz reperformanse.
I to je već jedna, da kažem, zadata materija koju onda vi kao kustos treba da zapravo oprostorite. I mislim da je čitav osnovni zadatak je bio kako te performativne činove iskazane kroz različite medije predstaviti u prostoru i kako zapravo taj telesni moment koji je to u prvom planu učiniti plastičnim, učiniti bliskim svima nama. I mi, verujem da smo u tome uspeli, uveriće se u to i sami, da smo uspeli zapravo da Marinin opus predstavimo na jedan način koji nije tipičan u muzejskoj praksi i koji je po meni pre svega okrenut običnom posmatraču, običnom posetiocu, koji na ovaj način ima prilike da zapravo umetnost performansa doživi na jedan intenzivniji način nego što se to obično dešava. I s druge strane, ovo je vrlo didaktička izložba, s obzirom da je prate, da skoro sve izložene radove prate Marinine izjave i Marinini opisi, tako da verujem da će najšira publika moći lako da komunicira sa ovom izložbom i da će ona, mi verujemo da će ona biti edukativnog karaktera i ja isto tako verujem da će ona stimulisati interesovanje, ne samo i upoznavanje, konačno upoznavanje ove sredine sa celinom Marininog opusa, već da će stimulisati interesovanje za umetnost performansa. Hvala vam. Hvala Dejane. Marina, zamolila bih vas da nam nešto kažete. Pre svega vam hvala na ovakvom ranjom buđenju. Danas moram da se obavestim za vrlo važan događaj. Širom planete, 21. septembar, biće obležen Svetski dan čišćenja, World Cleaning Day. Povodom ovoga u Srbiji biće organizovane više akcije u Beogradu, volonterska akcija čišćenja Keja. Ja to uopšte nisam planirala, ali neverovatno. To je u stvari, da počnem nečim smešnim. Ja sam juče održala govor i 44 godine je mnogo vremena da nisam dolazila u ovaj prostor i moj jezik srpski sam zaboravila, ali se pokušavam da stvarno da ga obnovim ovih dana. Ja sam, hoću da vam pročitam samo jedan deo mog govora juče, koji mislim da je vrlo važan meni. Nije zastrašujuće skočiti i poleteti. Morate skočiti sa oblakodera ako želite. Možete skočiti sa oblakodera ako želite. Potpuno u redu. Treba da dotaknete tlo. Pre 44 godine, kada sam napustila ovu zemlju, skočila sam i letela sam sve vreme od tada. Danas osjećam da počinjem da dotičem tlo. I topla dobrodošlica koju ste mi priredili je umanjila što je moglo biti katastrofalan pad. Eto, to je to. Hvala vam, Marina. Sad bi mogli da pređemo na pitanja, mislim da vas to najviše zanima, pa da iskoristimo. Ali pre pitanja samo bih želeo da isto tako da vam kažem da je Lindsay Spicinger, koja sedi pored mene. Hvala našoj ekipi sa terena, hvala Marini i ostalima svima koji su se obratili danas. Mi ćemo se vratiti našoj temi kratko još samo da damo neki novi optimizam, da pokažemo da zdravlje ne mora bude dosadno. Iako to tako izgleda, da damo šansu zdravlju i ozdravljenju. Pa, vrlo je složeno samo iz razloga što je glupost komplikovana. Mi imamo i snage i mogućnosti i načina kako da rešavamo od najsitnijih do najkrupnijih problema i kako da se upustimo u jednu borbu za zdravlje svog naroda i za zdravlje naše dece. Treba samo imati malo razmišljenja i malo razumevanja da se da šansa i da se podrži nešto što ima smisla i što je merljiv rezultat. Ono što i naši gledalci treba da shvate, moraju da brinu o sebi, ne da se plaše za sebe. Strah će izazvati paniku i povećavanje toksina. Briga o sebi znači da razmišljaju na kakav način da pomogu da je on pametan, a ne popularan. I da ne treba i sve da koriste. Nije sve na dobro, ali možda je sve pripremljeno za dobro. Dobro treba zaslužiti. I mi ćemo najverovatnije u skoro vreme i u saradnji sa vama i predstaviti na koji način želimo da se borimo. I svih dimenzija kada je u pitanju zdravlje. I kako je jednostavno pratiti našu vodilju da bi vitalnost nacije došla na nivo koji je neophodan. Nažalost, mi smo sad u jednoj velikoj dubiozi
i zato ne treba velika pamet. Svi znamo da smo praktično oštećeni i da umiremo od depresije i od bolesti primitivizma. Primitivizam je ambijent gdje mi živimo, a mi želimo da podignemo nivo našeg ambijenta za život na dostojan čovjeku. Profesore, hvala vam na ovom gostovanju i na ovim optimističnim rečima. Ono što ćemo mi raditi u narednim nedeljama jeste da dovedemo eminentne stručnjake poput profesora Milovana Bojića i ostalih koji prate celu tu priču, ne bili iz prvog lica, odnosno iz drugih kategorija, objasnili ljudima šta treba da se radi i kako treba da se radi. Hvala na razumevanju. Hvala vama.